Pozdrav svima ljudi. Uvo sam se u strovu, uvo se šolju, ali ima gonce. Pozdrav svima, dobrodošli u još jednu epizodu Serbian Gaming Niša i... Kako mi se baš zove kanal? Laki Rade. Danas ćemo započeti novi serijal Večernje zajebancije. Znači... Do sad smo se sigurno smejali jedno pola sata, nismo mogli da prestane. Dobro. Igrali smo si Minecraft u Minecraft. Evo da vidite kompovi, evo jedan komp, tu ima neki đavo mali. Evo ima neko dugme. Pokaži bre moj si smrad. Klikne, evo vidiš, klikneš ovdje dugme i padne galeba na lazu. Galeba. I teo sam da kažem, klikneš dugme, padne balega na lazu, evo ovdje mu iscuri sve na glavu. Nemoj tako, Aco, budi pošten čovek, pravedan. Dobro, padno mu govna na glavu. Joj, ja me boli stomak, ja ne mogu više da se smijem, molim te. Ovdje ću da stavim, ne. Ovdje ću da stavim, ne. Dođi vamo, oblaši me, bote. Ti pušimo cigaret. Će serem u ruke. Ne mogu više da... Čekaj, glava me zabala od smijati. Nastavi. Golube, moje golube, ja ti večeras serem po šolje. Mi smo ludi, ej, stvarno. Hoćeš da stavimo ovdje ovako ovo? Ne, skidaj bre to. Imam bolju ideju, stani. Gde si bila kad sam bio niko? Youtuberi najluđi ljudi na svetu, ej. Lazo, ne mogu više da se smijem, boli me stomak, stvarno, ej. Oladi malo. Čekaj bre, šta ja radim bre? Ne mogu da se setim onu pesmu kako ide, serem ti se u ruku. Još te sanjam, još. Još te sanjam, još me mislim u vuku. Sanjam kako serem ti se. Gled, ja postavim pogled. Još ti A to sanjam. misli da je veš mašina završila pranje, a nije još, gledajte ovo. Ona poludela. Boing, boing. Ispao Gdje veš ste iz vidjeli, New Landerla na sve strane. Postavili smo ono Nether Star. Kad je to bi išlo dingin, dingin, dingin. Gledaj, kako si ti šmotan, da probašiš celu veš mašinu sa 5-10 metra. Što sam Aj sad. Aj sad. Ringi, dingi, tak. Još te sanjam, još me misli vuku. Kako ti se serem u ruku. Znaš ti? Malo pre bio najbolji desktop da ste vidjeli kakav je, ej. Ovdje imamo WC. Znači, WC! To ti je WC! imate... Šta je ovo? Vidi, dođi. Čekaj, Ne, dođi u onu sobicu što si napravio razni đavoli. šta sam napravio bre? Što si napravio zidovi? Mogli bismo ovdje iz sobice da ulazimo Da li si dole. u tu sobu napravio WC? Šta? Da li si u tu sobu napravio WC? Ne, ovdje je bilo drvo pa sam ga ja iskopao, pa možemo tu da si ulazimo ako hoćeš, mada glupo. Ne. Tako. Znači, ovo je ciglana Serbian Nether.
ovde kopamo vilet. Pigmeni, Inače, Pigme nam je dobar drug, vidite, stvorio se, ne znam odakle strame da ga bijem, će pozove celu familiju. mnogo je dobar, šta god da mu kažem nešto on me posluša. Ajde malo Pigmenu, da, skloni se od mene. idi se malo, idi se, Ne, jadan on, a da, on ne može da izgori. idi, Briši i taj deo, molim te, ovde je nećemo baš. ciglana, ovde su rudnici. A ja vidite. Što ima ovde razno da se kopa. Kopam ovde kamen, pečemo, pravimo cigle i onda idemo prodajemo na shop. Znači, Pa čekaj, onda ću i tu ovako, šta? Čekaj. šta ima ovde? Au. Daj stavi jedan mač, bolan da... Ja, nemoj na moj kompjuter samo, brate. I nemoj na moju knjigu sa čitovi, brate. Neću serem ako... Puna knjiga s čitovi, ja. Drž. Neću serem ako mi daš zemlju. Ako ti Daj mi zemlju, evo ruže sam spremio da brišem dupe, ajde. Ne, Daj brzo. Struže, pa da li si normalno struže to da radiš? Evo ti gravel, nemam ništa drugo. A bre, daj mi zemlju bre, ludak. Nemam zemlje. Daj mi zemlju, Bo, nemoj se zajebavat, ajde. Šta Bolan, radiš to, Bolan? Bolan, daj mi zemlju. Čekaj, već da pravim nešto, ajde, Čibe, sada odavde, skloni se, nemoj E pa ja se mora serem ovde. Ne, ugazi u govno. Drži to. Daj mi malo hrane. Nema rana Evo da se ti. jede, mora Hasan. Čekaj. Moram Hasan. Evo ti na stepenice ovde baš. Jedi sline. Čekaj, Ne tu da mi bacaš, ne, našao sam. padeš od A beži tamo. Čekaj, stani tu, ne mrdaj. Nabio sam ti šegre po nosu. Oj. Daj, uzmi malo zemlju pa da... Čekaj, stani, ja imam ideju. Idem malo na Warpville da prdnem. Pa Teo, od koliko mi ovdje igramo? Evo? Mi ovdje igramo od... 3 sata igramo mi. Ajde, će igramo još 10 minuta. Ajde, će snimamo još malo, ajde. Našao sam nekog Markama. Koga? Sad ću... ja sam zaboravio da imam Huzoni, Nema veze. Malo da ljudi vide, evo kao što vidite ovdje imam Night Vision Projectiles, Autosup, Knockback, sad ću killem... Čovek nema ništa, sad ću ga... A ne, mislim da je ovo save Znaš zone. da će ljudi da lajkuju klip zato što si priznao da imaš cheat? Pa imam cheat, pa vidi se da imam cheat, pa šta? Pa dobro, to je jako lepo tebe, ja ne kažem ništa loše, samo da... Ništa. Warzone. Killno sam ga posred Intare, dobio je 350 po turu. What the fuck is this? Da uključim je fly. Da uključim ja malo fly da poletim gore. What the fuck is this? Šta je ovo? Šta? Grift by someone, we need new home. Znaš oni ljudi što smo našli veliku kuću? Dobro. Neko im iz grifo piše grifovan od strane nekoga. Applestone. Apple, to je jabuka kamen. Kamena jabuka, what? Ne razumijem o čemu je fora, kako oni mogu da jedu kamenu jabuku, a da im ne prsnu zubi, stvarno mi nije jasno. Ne. To na ovom svetu ništa nije istina. Ne. Ne. I to vam je bilo to, vraćamo se u novu epizodu Minecraft kritika. Vidimo se posle reklama. Pip! I vratili smo se nazad, a sad ćemo da nastavimo sa kritikama. Pa... Ja se šetkam ovdje oko kuće, ono unutra ljudi koliko hoćeš. A to dođi vamo za šank, ajde.
Drugar pigmeni nam pobego. Drugar pig... Sram da ga bude, sad ću da ga killnem. Ne bre, nemoj samo njega. Izdajica. Nemoj Ili je to njegov brat. Šipurko. Ja sam se usro ovde pod njihovim krovom. Ajde dođi vamo za šank. A, to su peaceful territory. Ajde Sad ću napišem dođi za šank. Hi, bazik. Dođi za šankom. Hi, bazik. Znači ljudi, do sad ja sam imao više para od mene. Gledajte sad koliko ja imam. Imao sam 20.000, ali sam malo kupio. Pa neko mi uzo ime i došao i caknuo raz. Da, i dobro što ja sam prodao jednu viletsku zvezdu za 15.000 na aukciji. To je stavio sam početnu cenu za 100. I onda je bilo 100 bit pa 150. I onda je neka budala, to jest nije budala, za mene je to kralj, rejsovo na 15.000. O, ja bebe. Vidite, A bre, dođi za šank bre. to uopšte nije loše. Znači, čovek je postupio pravilno, želeo je da kupi, potrošio novac i isplatilo se. Mislim za nas, za njega, boli me sekira. F-hole. Sada se vraćamo kući, u šank. U šank. Teleportovalo me ovde. Dođi Jaco, sedi Sad? za jednu stoličku. A bre, što sam ja uključio čest? Ovaj trgač. Sedi me tu za stoličkove. Ja imam još ruže, na izedih sve. Čekaj, ne, nemoj da uzimaš to za mene, dobro. Ajde. Daj nešto da pijem. Sedi tu, evo te pe. Konobar, daj nešto. Konja. Pa uđi unutra. Ne, ajde, mi ovdje kao će, ajde, kucam. What the fuck? Šta si bre ovo uradio? A, dobro. Lava kaplji. E, ja sam konobar, Ajde vrati se piće. kucnemo. Vrati piće, vrati piće. Vrati piće. Koliko treba da se plati za jedno piće? Nemoj da E, $10. ne. Daj jednu ružu. Jedno ti je za tebe pala negde. U ćorsokak. U čočočorso kako? Ne, šta imaš kod sebe? Čekaj da ti... Pupi, imam pupi, cvet koji se zove Popi. Daj mi... Evo ti $5 za jedno piće. Daj. Paljka, maš je 5. Daj. A, pada mi dole. Odmakni se malo. Sad mi daj drugo, to zaraženo sad palo na prljav pod. Thanks. Ajde se kucnemo sad, ajde. Čekaj, 3, 2, sad. Ajde bre. Stani. 3, 2, sad. O, ali je dobro, ovo već Ajmo još. se muci. Ajde, daj još po jednu majstore. Uzmi još. Eh, Uzmi još jedno. eh, Oh! Nemaš ništa. Nema više. Ali ja ću se povraćam. Ko ti rekao da brkaš po mej čest, a? Sad ću te vatim. Ću ti odsečem pele. Gledat ću padnem ja pijan. Koliko ovdje ima šoljice. Lele, protera me ovo, molim. Dođi da vidiš. Išao sam u nabavku, doneo sam još 3. Ima i ružice. A? Protera me. Proter. Pa ovo dovu rakiju ti što si mi dao, otrovna neka. Nije otrovna, ne. Ne može se zajebavaš. Idem ja da nabavim. Jao. Dobro, završi. Lele, ja se zaboravi da se obrišem, bre. Dobro ljudi, Tako. to bi bilo to za ovu epizodu. Hvala vam što ste... Koliko, Lele, be si normalan, koliko si napunio WC šolju, si ti mentalan čovek. Ovo bre, Evo, čistit ću gazda odmah. domaća rakija, 14 gradi, si normalan, ajde pojedi to sad. Evo da čistim svoj papir pa da ga buknemo da se brišeš, ajde. Gde su svi kvarcovi? Kvarcovi su svi tamo.
Samo sam Ba- na jednu gomilicu. Bačeni u kantu. Kvarcovi. Kvarcovi, ajde završavamo epizodu. Dobro. To bi bilo to za ovu epizodu. epizodu. Hvala vam što ste gledali. Vidimo se u narednim epizodama. Biće ih puno i kod mene i kod Ace i ćao. Pa ne verujem da ću ja moći da snimam zato što me i mene proteralo more, idem i ja u WC. Ajde, ćao. Ajde. Pozdrav ljudi.